Dobro jutro iz Jagodine za sve gledoce Kopernikus televizije. Danas je Vidovdan, 28. juni, praznik nepokretan, posvećen velikom učeniku, svetom caru Lazaru. Danas će ovaj praznik u Jagodini biti obeležen mnogim manifestacijama, tačnije u celom Pomoravskom okrugu. Ono što nas očekuje tokom današnjeg dana vezano je za onu večnu kuću cara Lazara, za Ravanicu i za mnogo lepih manifestacija koje će tokom celog današnjeg dana biti održane Lazaru u čast. Da krenemo redom. Viteški klub Svibor predstavit će se svojim viteškim igrama u porti manastira Ravanice. Biće tu i konjički klub Nebesko brdo, druženje likovnih umetnika i kreativna radionica preškolske ustanove Dečja radost iz Ćuprije. U porti manastira Ravanica u 12 sati svečano je zakazano otvaranje manifestacije Vidovdanski susreti, kada će nastupiti hor, obratit će se i predsednik opštine Ćuprija Ninoslav Erić, episkop Braničevski Ignjatije, održat će se igrokaz Lazaru Vezenica, nastupit će i vokalni duet braća Teofilovići i na kraju Vidovdansko kolo negde oko 15 časova. Popodne u 18 časova povodom Vidovdana u sali Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja održat će se predavanje Slobodarska tradicija Srba profesora Predraga Markovića, a u 20 časova u amfiteatru u Moravskom parku biće prikazana predstava Knez Lazar i Kneginja Milica. Celodnevnim događanjima u Ćupriji i u porti manastira Ravanica danas će biti obeležene vidovdanske svečanosti, kako rekoh, caru Lazaru u čast. Toliko za ovo uključenje iz Jagodine. Čuli ste šta se sve događa u Pomoravskom okrugu, pa nas posetite danas da obeležimo ovaj veliki praznik. Za Kopernikus televiziju iz Jagodine, Tanja Mitrović.